19. oktobra udruženja građana Dečiji centar El Down i Rime dobila su obaveštenje od Gradske uprave Zaječar da se ugovor raskida i da je rok za iseljenje mjesec dana. Istakla je Selena Ristić-Vitomirović ispred Dečijeg centra na današnjoj preskonferenciji. To obaveštenje je bilo vrlo ultimativno, bez ikakve mogućnosti rešenja za problem, jer nijedno od ovih udruženja nije u situaciji da tek tako izađe iz prostora koji je u startu bio nenamenski, koji je bio ruiniran i doveden u stanje u kome je sada. Znači, ovo je prostor i jedan i drugi u koji su uložena sredstva i sredstva donatora i lična sredstva, i to automatski podrazumeva odgovornost gradskih vlasti, gradonačelnika Boška Ničića, da nas pozove na razgovor i da nam ponudi neko adekvatno rešenje kako bismo prevazišli problem. Do toga nije došlo. Prvo što se desilo jeste bilo obaveštenje, raskid ugovora. Udruženje El Down i Rime bile su u sličnoj situaciji 2013. godine kada su imali zajednički mali prostor u ulici Nikole Pašića, rekla je Mirjana Đorđević iz udruženja El Down. Tada nam je saopšteno iz opštine da moramo da nađemo, da moramo da se iselimo iz tog prostora, jer se taj prostor institucijom vraća prethodnom vlasniku. I tad je naš zahtev za ponovnim rešavanjem otišao u opštinu. Mi smo čekali rešenje da bi bili obavešteni da postoji prostor koji bi eto mogli da koristimo. Došli smo na razgovor sa Selenom, zajedno u isto vreme smo tražili prostor, otišli smo na razgovor i rekli su da li se vi slažete da budete u istom dvorištu. Složili smo se, naravno, naša deca su deca sa posebnim potrebama, deca koja treba da idu u inkluziju i koja treba da rade, prostor je prizeman, ali mali. I rekli smo, ok, ali prostor je mali i ponovo nam dajete mali prostor, iako smo u Nikole Pašića prihvatili isto kao nužni smeštaj. Našli smo neko rešenje sa gradskom upravom da nam izdaju lokacijsku dozvolu uz ovaj ugovor koji prihvatimo za taj mali prostor. Oni nama izdaju lokacijsku dozvolu i kreće se sa izradom projekata za nadgradnju, adaptaciju, jer nismo adaptirali ništa bez dozvole, naravno. Dobili smo saglasnost za adaptaciju, dogradnju i nadgradnju uz tu lokacijsku dozvolu. I onda su izrađeni i projekti za tu potrebu da mi smo prihvatili obavezu, koleginica koja vodi Rime i ja, prihvatili smo obavezu da donacijama doprinesemo razvoju problema u nalaženju prostora za slične organizacije i da naše organizacije mi obezbedimo preko donacija da se dogradi i nadgradi donatorskim sredstvima, konkursima kod donatora koji imaju takve konkurse, da gradu donesemo sredstva koja imaće da se reši taj problem. Umesto toga gubi se trag projektima, mi ne dobijamo dozvolu i u iščekivanju da će ipak nekada da se to reši bolje, dobijemo rešenje o iseljanju iz ovog prostora. Što je i za nas vrlo neprihvatljivo, jer su se deca ovde adaptirala. Prostor je prizeman, koliko god da je skučen, ipak je barem prizeman, lako dostupan deci i pritom na lokaciji u gradu gde je nama lako da decu uključujemo u javnu sredinu. Podršku udruženjima dala je Fondacija Iskorak kao i Zaječarska inicijativa. Smo od prvog dana stali na stranu ova tri udruženja i javnosti smo uputili, to jest vašim medijima, jedno pismo podrške kojim smo izrazili podršku ovim udruženjima da ostanu u ovom prostoru i u kome smo se osvrnuli na već pomenuto saopštenje gradske uprave od 4. novembra, u kome je izrečeno niz neistina i niz nepoznavanja, flagrantnog nepoznavanja funkcionisanja udruženja građana u Republici Srbiji. Mi jednostavno kao ljudi iz te branše morali smo da odreagujemo na jedan takav napis. Mi takođe ostajemo pri tome da pružamo podršku da se ova tri udruženja ne isele iz ovog prostora i da se jednostavno gradski čelnici dozovu pameti i povuku ovu štetnu odluku po građane Zaječara, a naročito po ova tri udruženja i njihove korisnike.
Znači, mi imamo pravni tim koji je pogledao sva dokumenta, koncipirao pravnu odbranu i od toga nećemo odustati. Sa druge strane, tražimo podršku i obraćat ćemo se uporno javnosti da podrže ovu našu priču, da jednostavno ne dozvolimo da nešto što iole funkcioniše i što radi dobro, što je prepoznato ne samo u ovom našem gradu, nego i van granica Srbije, da se ugasi i tek tako da se izbaci na ulicu. Gospodo političari, mi nećemo dozvoliti da se političari, diletanti, oni koji ne poznaju materiju, da se mešaju u naš rad i da jednostavno upropašćavaju ono što su ljudi teškom mukom doveli do nekog nivoa.